Mihajlo Tošić, đak generacije osnovne škole Sveti Sava. Mihajlo, eto, završena je osnovna škola, pred tobom su novi izazovi, srednja škola. Šta si upisao? Ajmo da pođemo od toga. Pa, upisao sam gimnaziju u Pirotu, upisao sam prirodno-matematički smer. Da li si baš to želeo? Jesi. Ajde da se osvrnemo i na tvoje školovanje u osnovnoj školi Sveti Sava. Da li je bilo naporno? Pretpostavljam, sećaš se i nekih momenata kada si možda mogao da se družiš sa prijateljima, a ipak si izabrao da učiš, da se spremaš za neko takmičenje. Eto, kakvi su tvoji utisci posle svega? Jesi zadovoljan? Bilo je naporno, baš i pre velikih takmičenja, pre republičkih takmičenja, morali smo mnogo da se spremamo da bismo osvojili neke nagrade i stekli neki uspeh na tim takmičenjima. I bilo je puno odricanja, naravno. Je li bila dobra saradnja sa nastavnicima, sa tvojim drugovima? Pa bez dobre saradnje ne bismo mogli da postignemo nikakve rezultate na tim takmičenjima. Uvek mora da postoji saradnja i druženje sa učenicima i dobra saradnja sa nastavnicima. Kakvi su tvoji planovi za ubuduće? Eto, tu je gimnazija, ona naravno nudi mnogo toga, ali da li možda već razmišljaš šta bi voleo da postaneš i posle gimnazije? Pa ja planiram da posle toga upišem medicinski fakultet posle gimnazije, jer gimnazija nudi prolaz ka svim fakultetima posle završenja. Da. Čega ćeš se ti najradije sećati iz osnovne škole? Pa uspomene se ekskurzija, nekih putovanja, druženja sa prijateljima i drugarima na tim putovanjima. Tvoja poruka mladima? Pa uz dobru organizaciju vremena može sve da se postigne. I učenje i dosta slobodnog vremena. Kako si ti odreagovao na ideju da budete ovde u centru grada na Billboardu? Pa bio sam iznenađen i to je jedna jako lepa ideja, zato što smo mi uzor drugim učenicima i deci, da i oni se slede naš put i postignu mnogi uspehe. Pretpostavljam da je to možda i podstrek za dalje. Kakva su osjećanja kada znaš da si uzor nekome? Pa jako sam srećan zbog toga, zato što mogu da podstaknem mnogi učenike i decu na bolje uspehe u radu.